Ćao svima, u današnjem videu radimo Dissolve efekat. Za početak, čisto znate, za ovu teksturu imamo Tiling i Dissolve, zato što je dobro da imamo te opcije kako bismo posto pokazali efekat kretanja i disolovanja u isto vreme. Takođe, umjesto ove trail teksture koje imamo, možete da stavite neku noise teksturu koju imate. I ova dva dela ćemo za početak da izbrišemo. Dissolve efekat se najčešće radi preko step i smooth step opcije. Step ima dva inputa, jedan je in, u in ubacujemo našu teksturu, odnosno naše vrednosti koje imamo, a edge nam je zapravo opcija, to jest šta edge radi, sve vrednosti koje su niže od ove će da briše. Što znači da ukoliko mi uzmemo vrednosti sa teksture, vrednosti koje su manje od 1 neće da se vide, znači potpuno crno. Vrednosti koje su 0, s obzirom da 0, nema ispod 0, neće ništa da se briše i zato je belo. Ali kako pomeramo, tako će da se dissolve. Sada, šta je glavni problem uglavnom kod stepa? Je to što mi želimo neki mekši prelaz da imamo, a ne ovako da bude jako grubo. Kako bismo to rešili, onda ćemo da koristimo smooth step opciju koja ima još jedan dodatan edge koji nam zapravo samo pravi razmak između edge-a 1. Što znači da ukoliko mi ubacimo isti input, istu ovu teksturu, i stavit ću ova edge 1 samo da nam bude neki float i u jedan i u drugi, mi zapravo za edge 2, da bismo dobili dobar edge 2, trebamo da dodamo neku vrednost. I stavit ćemo neku nisku vrednost za početak, 0.05 na primjer, i onda kada pomeramo float, možemo tačno da vidimo razliku. Vidite kako ovde imamo i ove sive, a ovde apsolutno nemamo te vrednosti. Ukoliko ovo povećamo i to pomeramo, dobit ćemo još više tih sivih vrednosti, kao što možete vidjeti. Ok, ako, aj na primjer, ovaj smooth step ubacimo i držimo ga da bude neka niša vrednost, 0.1, i sačuvamo naš asset. Ajde da vidimo prvo na kvadu kako će da izgleda. Znači, ova vrednost, vidite kako se disoluje, kako mrtamo ovo. I da vidimo, na primjer, na nekom 3D modelu kako će da izgleda. Pa. I još ako to kombinujemo, evo da stavimo tiling na 3 i offset da ide, da se kreće. Vidite kada, tako. I sada je potrebno samo da animirate. E sada, zašto ova vrednost ne ide uvek od 0 do 1, to je samo od toga koje vrednosti imate na teksturi. Nekad možete da imate i veće vrednosti od 1, tako da će možda i malo preko 1 da ide da bi vam se skroz obrisala, ali to nije problem, samo animaciju sredite, samo vrednosti u animaciji sredite da budu drugačiji. To je to. Vidimo se